sa vama i zbog vas. Postojimo punih 70 godina. Zajedničkim snagama čuvamo i unapređujemo vaše zdravlje. Kako najmlađih, tako i najstarijih sugrađana. Posjedujemo široko znanje, ali i dalje učimo. Pratimo nova dostignuća i svakodnevno ih primenjujemo. Savetujemo vas kako da pravilno koristite lekove. Edukujemo vas o zdravom načinu života. I činimo da se vi osjećate mnogo bolje. I ono što je najvažnije, mi smo uvek tu za vas. Apoteka Prokuplje. Već 70 godina vaša apoteka.